Pa mogu vam reći da u okviru programa Ujedinjenih nacija za ljudska naselja i pomoću programa koji se odvija u podunavskim zemljama, to je mreža operatera vodosnabdevanja, se odvija jedna međunarodna saradnja između Budimpeštanskog i Subotičkog vodovoda. Jako je interesantna je ova saradnja iz razloga tog što može da potraje godinu i više mjeseci. Zato smo dobili donaciju od ovih Ujedinjenih nacija i uglavnom odvija se jedno tehnička poslovna saradnja između dva vodovoda na tom nivou da saznamo sve ono što savremeni svijet koristi što se tiče naše djelatnosti. Mnogo je bitno i to da na ovoj saradnji možemo da steknemo nova iskustva u pogledu i tehnike, a i u pogledu sistema koji oni koriste. Subotičkom vodovodu, menadžmentu, a pogotovo našim stručnim kadrovima je izuzetno dobro došla ovaj pilot projekat koji je jedinstvena i u Europi, gdje je uopšte savremeni svijet želi da prenosi svoja pozitivna iskustva i to nam dobro dođe svakako zbog toga što naše usluge treba da poboljšamo i imamo jedinstvenu priliku da vidimo kako drugi vodovodi rade i na koji način uspijevaju možda neke probleme da rešavaju na možda bolji i savremeniji način nego što mi imamo iskustva. Uglavnom, ova saradnja se zasniva na temelju toga da moramo preuzeti one sisteme koji se, što se tiče najviše menadžmenta, znači kako se upravlja procesima rada, na koji način se kontroliše obim i kvalitet radova, na koji način nadziremo rad službi, a isto tako kako možemo osavremeniti naše djelovanje u nekim vanrednim situacijama. Mi ćemo imati priliku, odnosno pomoć od Budimpeštanskog vodovoda da nam daju i da nam pružaju pomoć u izradi naših planova za reagovanje u vanrednim situacijama, a isto tako dobijemo i neku vrstu tehničke pomoći u vidu nekih oprema i u vidu nekih njihovih izlazaka kod nas. Susreti se odvijaju tako da nekad mi idemo u Budimpeštanski vodovod i to na neke njihove interne škole koji naš menadžment i više od menadžmenta mnogi naši zaposleni imaju priliku da prisustvuju tim radionicama. Na tim radionicama se upoznajemo sa radom Budimpeštanskog vodovoda i naravno sa njihovim iskustvima. Uglavnom, znači izradit ćemo planove reagovanja u vanrednim situacijama, uvešćemo nove sisteme za nadzor i kontrolu naših radnih procesa, a isto tako imat ćemo priliku da informatičkim sistemima da nadogradimo neke nove aplikacije. To je isto veoma bitno. Vidimo da njihov geografski informatički sistem, a isto tako i sistem za arhiviranje je mnogo napredno i to će nam stvarno pružiti priliku da vidimo na koji način možemo i naše sisteme da prilagodimo tome. Uglavnom, ove nedelje su nama gosti jedna njihova ekipa koji radi tehničke kontrole što se tiče distributivne mreže. Imaju savremenu opremu vozila za otkrivanje gubitaka vode na mreži, a isto tako su doneli jednu opremu koja može da otkriva neidentifikovane vodove, ne samo naše nego i ostale instalacije koje se nalaze ispod puta i dosta često nalazimo i dolazimo do problema kad želimo da reagujemo na neke
kvarove naše, da ne dolazi do nekih oštećenja ovih instalacija. Jako nam dobro dođe ovo iskustvo da vidimo kako uopšte ova oprema u praksi kako se koristi, tako da naši zaposleni su imali priliku nedelju dana da vide kako se radi na terenu. Jelenleg itt a legújabb vízvesztesség elemző gépmocsinkkal dolgoztunk. Sad su ovaj koristili, znači što se tiče za kontrolu i monitoringa, specijalno za najmoderniji tip vozila koji oni posjeduju u Budimpešti. Vízvesztesség elemzésnek a lényege, hogy egy lezárt hálózat részbe a gépjárműben táplálunk, keresztül tápláljuk be a vizet, mérjük a betáplált víz mennyiségét. Generalno, znači tehnologija ili tehnička načela ove vrste ova ispitivanja su tako da sekvencijalno se vrši u jednoj delu mreže gdje se zatvara ta mreža i ubrizganu vodu faktički oni mere, znači prilikom ubrizganja šta je ta razlika, znači te vode i prate, znači tu količinu vode koji se ubrizgava, znači u cevi. Ezeket a méréseket éjszaka végezzük, keresjük az adott területnek az éjszakai minimumát. U tom nastavku, znači potrebno je noći da se menja, znači minimálna potrošnja vode. Amennyiben az éjszakai minimum értéke eléri a nullát. Ako postiže nulu, znači noćno praćenje ili minimum potrošnje vode, dolazi do nule. Ugye adott hálózat részen nincsen hiba. U tom delu cevovod ili mreže nema gubitaka, znači ne postoji problém. Amennyiben a betáplált víz mennyisége ettől eltér, ugye az adott területen az a mennyiséget elvői hiba van. Ako je različita količina te vode, različito ono koji se ubrizgava, znači koji se prati, u tom momentu može da se konstatuje da postoji gubitaka ili ima havarije ili problema na cevovodu ili na mreži. Az éjszaka kimért hibákat nappal elektroakusztikus műszerekkel keressük meg. U nastavku, znači posle noćnog praćenja minimuma, celo sutradan ili prepodnevnim satima, znači prati se ovaj s elektroakustičnim metodima ta utvrđivanje tog gubitaka ili problema na mreži. Először érintő mikrofonnal lejárjuk a területet és végighallgatjuk a szerelvényeket. Oni sa elektromikrofonom prate, znači linije, te mreže. Amennyiben hiba hangot hallunk. Ako čuje takvu vrstu zvuka, koji je specifičan. Korrelátorral pontosítjuk a hiba helyét. U tom momentu dolazi do sužavanja, znači na direktnih utvrđivanja problema na tačicoj sa pomoću korelatora. U tom malom delu da se skroz utvrdi, znači tačno mjesto, posle to pomoću tog mikrofona opet se koristi i utvrđuje se. Znači tačna, direktna tačka ovaj havarije. A gépkocsihoz még nyomvonalazó műszerek tartoznak, amiben mind fémes, mind nem fémes vezetékek nyomvonalát meg tudjuk határozni. Faktički oni mogu da prate objekte linije, trap te linije ili mreže pomoću ovog njihovih detektora i naravno i mogu da prate i materijali, cevovodne materijali koji su i od metala, a i od plastike ili druge vrste materijala. I to je ta tehnologija faktički.